Ja sam samo... Šta si? Šta, Eleno? Neću više časove. Neću da idem gde moram da idem. Ja sam svima dala kogod je šta tražio. Ko je meni šta dao? Dobro. Ja sam samo... Pokušala sam, mislila sam da će vas plese ljubavom raspoložiti. Eleno. Ti znaš najbolje kroz što sam ja sve prošla i nikad, ali nikad nisam odbijala pomoć. Čak i onda kad sam se pravila da mi ne treba. Ali ovo s ljubom moram sama. Sto puta si rekla da ovo selo nije ono što je bilo. Pa i ni. Nije. Pa nije, fali mu i reda i rada. A ne ovako, ko opušteni slanca, svi. Da. Samo moram da ti kažem. Tako je i u mojoj kući. Boga mi i u mojoj. A i u sidi moj. Nađa. Javi se. Nađa, ko te... Dobro, hoćeš li nam reći ko te zove? Ma, neka drugarica što ne pričamo, pa me iznenadila. Rekla si mi da je onaj majmun. Ulete u sobu. Postoji mogućnost da on sve to poveže. A kakve ruke? Nema šanse. Nema šanse, on je toliko zaljubljen u mene da... Ne. Ti i ja imamo mnogo veću opasnost. Koju sad? Šta ako mi nazovemo Zdravka i on sve ispriča Silvi i Kosti? Ode sve nismo tu. Zaključi dva put kad pođeš. Halo, Elisaveta. Sutra je taj datum. Imaju rezervacije, imaš, brate, više sreće nego pameti. Ti znaš sve. Vidi, mamice, samo mi reci, šta fali selu? Šta fali? Selu, da. Fali poštar, Božidare. Poštar koji bi bio samo naš. Samo za naše selo. Ču da ga zovemo se fiksno? Da. Što da ga ne nazovem sa fiksnog? Evo, momčimo, jao. Posle sam ja mater. Onda mi kažeš da je to ono što mislim. Ha? Opa, pa ti si mnogo opasniji nego što sam mislio. Vidi, ti imaš telefon sa neregistrovanim brojem. Bravo. Bez obzira na sve, ja mislim da sutra treba da odeš u Marinu kuću i da razgovaraš sa Gordom. Zovi čoveka i nemoj da me smaraš sa tim. Momčilo, ozbiljna sam. Ponesi fotografiju. Možda nekoga prepozna. Možda je to neko koga ti i ja ne znamo, jer ko zna koga su ovo dvoje dovodili u kuću? Neću da zovem Gordanu. Ima neko drugi ko može da mi da sve te informacije. Pazi, Zdravko je dobar saradnik, ali ne bih dala ruku u vatru za njega. Misliš da blefira? Mogu je da pozove bilo ko. Znaš li koliko Beograđana ovdje ima kuće? Pravo si. Možda uopšte ne misli na nas. Mislim da treba da se smirimo, stvarno. Nešto bi saznali, neko bi nas kontaktirao. Sad si direktor pošte, čuje? Pa nije to mala stvar. A? Da. Pa čestitam, čestitam, dečače moj. Život priča svoje priče, ja pevam ih. Kažu da mnoge liče na jeftin stih, ali ima priča jedna što samo moja je. A kažu, život ume svašta kriti, nikad ne znaš ko će biti onaj koji će te voleti. I kad misliš da će sreća s nekim drugim biti veća, ne zaboravi.
sreće se okreće, danas hoće, sutra neće, danas jesi, sutra nisi ti. Život ide brzo teče, vratiti se nikad neće, ko ni mi. Kolo sreće se okreće, danas hoće, sutra neće, danas jesi, sutra nisi ti. Život ide brzo teče, vratiti se nikad neće, ko ni mi. Moja ljubavi. Ja ne znam šta je mene život učio, kad volet nisam sveo, a voleo, kad nisam tebe dušo, ja sačuvao. Ajde, dođi. Nisam došao. Ma dođi, mamo, uđi kad ti kažem. Dobro, nismo morali baš u vašu sobu. Jesmo. Šta radiš ovde? Rekao sam, došao sam da vidim Drinu. Jel ona tu? Nije. I šta će ti? Da je opet uvlačiš u neke svoje ludorije. Jeste mene potpuno pogrešno procenili. E, nemoj. Nemoj, molim te, ozbiljno ti kažem. Nemoj, znam te. Drina je i ovakva i onakva i naluda, ali je dobra. A ja sam loš čovjek, jel? No, nije ona ni za novine, ni za spletke. A ja sam se opekla o tebe. I nemoj više da dolaziš. Eto, rekla sam. A nije moglo jasnije. Ej, jebi ga svakom prema zaslugama. Mislim da nema potrebe da budemo nepristojni. E, sine, stani, molim te. Nemam ja, bre, ništa protiv tebe. Ali nisi fair. Ja sam tebi sve oprostila. A šta to? Šta to? I to što si nastavio u novine. I to što ne možeš da podneseš Elenu i Petra. I to što preko Drine hoćeš da se uvučeš. Ali jedno ne mogu da ti oprostim. Zgrešio si i Bog. Ja? Dete mi pati zbog tebe. A to majka ne prašta. Nikom, pa ni tebi. Maro, ja nisam htio... Jesi. Jesi, bre. Ja proklinjem dan kad sam srela tebe u selu. Što si, bre, to morao da budeš ti? Što baš ti? Ajde, reci. Maro... Da mogu da se vratim u prošlost. Ja neke stvari nikad ne bih uradio. Ali jedno morate da znate. Ja nisam hteo nikada da povredim ili da učinim bilo šta našao Gordani. Vas da oni koji povređuju to kažu. Razumeo sam. Pa ako si razumeo, onda idi. Nemoj gocu da mi uvlačiš u te tvoje igre. Idi, molim te, ostavi je zauvek. Pusti je da proba da bude srećna. Kakva je, takva je, moja je. Ali da ti kažem nešto, najbolja je. Aj sad, doviđenja. Hoćeš li mi reći šta je? Našli su me, Kaća. Opet. Ne znam kako. Pa jesi li uništila stari telefon? Zvali su me na novi. Kako su ga našli? Kako? Dobro. Ajde. Ajde polako. Ništa nećemo dobiti ako budemo paničile. Moramo sad realno da sagledamo situaciju. Ajde. Kako ne razumeš? Naći će me i odrobijaće me pred svima. Zašto me proganjaju? Zašto? Kako to misliš zašto?
A što si mislila? Znači da ti pošalje razglednicu? Ja nisam ni prva ni poslednja koja je to uradila. Sigurna sam da ima još milion onih koji... Dobro, dosta. Rekla sam ti da je rizično, nisi htela da me slušaš, pomogla sam ti. Krenula sam za tobom. Ne znaš šta više hoćeš od mene. Ništa. Dođi mi da se ubijem i da ništa više ne bude važno. No, super. I onda mene da ostaviš samo pa meni da se svete. Kako ti je to prijateljstvo? Nisam tako mislila. Dobro, ako nisi, onda me sad slušaj. Oni su tvoj broj mogli da nađu kad god su hteli. Rekla si da neće. Znam, ali verovatno sam htela da te smirim, da te utešim. Dovoljno je da znaju nekoga u call centru i da ga podmite, da ga ucene. I gotov problem. Pa ništa. Onda da bežimo. Ne. Naći će me Kaća. Neće. Samo ugasi lokaciju na telefonu. To sam odavno uradila. Dobro. E, kažeš da te zove s vremena na vreme. Verovatno hoće da te uplaši. A što ti ne bi sad otišla i radila nešto lepo, a? Da skreneš misli. Ništa ne može da mi skrene misli sa ovo. A da zoveš veroučitelja na piće? I on me nervira. Šta ima ga zovem kad se svaki naš razgovor završi isto? Ali lepo ti je s njim. Ajde. Ajde, veruj mi, treba ovu traumu nečim da zameniš. Nečim lepim. Veruj. Traumu nečim da zameniš. Molim. Dobro. Izvini, tata. Mora ovako. Bar na neko vrijeme. Otkud ti? Poželao sam ti se. Imala sam mnogo posla i ti si. Kako znaš? To pretpostavljam. Pretpostavljam da te potreslo ovo u vezi sa Biljanom i mislila sam da ti treba neko vreme. Dobro. Neću da pričam o tom. Neću da pričam o nama. Samo i dobro to. Vidi, znam da ima nešto. Ne, nema ništa, stvarno. Ali iskreno, sviđaš mi se kao i pre, samo što si mi čudan u poslednje vreme. Ma, muče me neke stvari, ali ne brini se, rešit ću. Znači, mi smo dobro. Znači, mi smo odlično. Znači, mogu da te pokupim večeras. E pa ne, možeš da me pokupiš večeras. Baš sam u paklu ovih dana, radim po ceo dan, tako da neki drugi put i rekli smo kada je trebalo da kažemo jedno drugom, da veza ne podrazumeva da se viđemo svaki dan i to nam je vrlo dobro jasno, jer posao je posao. Daj, Zoro, ne živim u Njujorku, pa da sad mi treba 3 sata da te pratim. Dobro, okej. Okay. Posao je posao. Krenula sam da zalivam biljke, ali htela sam da te vidim pre toga. Mene? Da. Ja sam čula da je Vanja počela da radi u restoranu. Počela? Pa šta fali, neka radi? Šta ima vesa? Ja sam non stop u sobi i ja sam htela da pomognem. Mislim, ja sviđam samo kad dođu turisti. Čim, molim, pa sam... to vezano za te turiste.
to šta ti radiš i šta muljaš sa mojom majkom, mene nervira, ali meni je toga do ovde i meni vaša pomoć ne treba. Ba, ali čak ni u osoblju. Ja bih radila besplatno. Mislim, ja živim ovde. A ti misliš konkretno da radiš u pansionu? Da. A jesi ti to pitala Persidu? Ne treba meni dozvola da bilo šta radim. Uostalom, ne bi to bilo stalno. Mislim, ja bih uskočila ako je tebi potrebno. Nije potrebno. Potrebno je, pa sam. Molim te. Ovako, mi ćemo da se dogovorimo šta ćeš ti da radiš, ali mora da bude onako kako se dogovorimo. Ako ne bude kako se dogovorimo, onda od tog posla nema ništa. Jeste, nema ništa. Molim te da ti kažem. Ajde. Ovako, u sedmici imamo gore... Moramo da... Ne, idem ja sa tobom da ti pokažem. Ajde. Ajmo. Jesi ti normala? Tu se šlunjaraš, hoćeš da se šlogiram. Imam nešto da ti kažem. Opet neka tajna. Nije tajna. Više je vest. Aha. Dobro, može to drugi put, znaš. Žurim, Boža sazvao sastanak u mesnoj, znaš. Adrina već otišla, mora... Ma ne ideš ti nigde, Bog te ne ubio. Hoću da ti kažem da me posle ne bi osuđivo. A, razumem, da. Opet šuruješ sa Persidom, a? Jeli, šta ti misliš da ja ne znam ništa, da ne vidim, a? Šta misliš da su mi vrane popile mozak? Dobro, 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 razumem te, sama si. Treba ti društvo, samo čuvaj se te Perside da te ne uvuče na neki pogrešan put, razumeš? Jer Mara dva put ne prašta. Ma nemoj. A ona može da prima Jelisavetu da se viđa s Ljubom, da radi šta joj volja, a ja ne mogu ništa. Ti si majka, shvati, a ona ti je ćerka. Razumeš, i čuvaj se te Perside, opasna je. Ajde, idem, ajde. Dobra si ti meni. Vidi, moja Lara, dobra. Žurim sad, ajde, izvini. Dara jeste dobra. Mada je puno grešila u životu i mnogo toga sakrila. Ali zar ne grešimo svi? Kad čovek dobije priliku da prašta, uvek mora da uzme u obzir i motive. Ako su bili časni ili ako je nešto urađeno u trenutku slabosti, moramo imati razumevanja za druge. Kao što u ostalom imamo i za sebe. Iskren da budem, malo me iznenadio ovaj tvoj poziv sada. Mislila sam da će piće s tobom da me smiri, ali uopšte ne mogu se opustiti od ove kamere. Šta? Nemoj da obraćaš pažnju na to što. Nego, dobro, šta se desilo? Šta Vera kaže? Da se svaki greh prašta. Pa vidi, da bih ti odgovorio na to pitanje, ja prvo moram da znam koji je greh. Ja mislim da je dobrodošli u moju mesnu zajednicu, vašu mesnu zajednicu. Drago mi je, dragi moji seljaci, da ste se okupili ovako velikom broju i ja vam kao predsednik mesne zajednice na tome zahvaljujem. Evo, sad ćemo malo da se pitamo, jeli, što se kaže u narodu. Evo, tu je i naš Branko. Idemo Slavko. Slavko. I mi ćemo da njega sada pitamo šta... Ajde, ustani lepo, Slavko, ajde, da kažeš za koga ćeš da glasaš. Ajde, Slavko. Nemoj me. Vidi se malo, Slavko. Jeli, Duško, za ovo sranje mi dano smo pare za mikrofon i kameru, a? Pa, prednosti kad na listi imaš bogatog čoveka kao što sam ja. E, pa kad imaš tolike pare, kupi glasove, vidi ovo. Propali smo, bre, nikoga ne sluša. Ma, ne dolazi u obzir. Moje pare su čiste, ima takve i da ostane.
E, Nino! Dođi, dođi, dođi. Evo, ovo je, dragi naši, pravi pokazatelj kako mi u našoj kampanji radimo iskreno i otvoreno. Nema tu nikakvih anonimnih anketa, nema tu ništa ispod žita. E, mi to radimo onako što se kaže licem u lice i sve dokumentujemo. I to će najbolji pokazatelj biti koliko u stvari ljudi podržava Božidara Tanasijevića. Bravo, Bože za odbornika! Bravo! Nebitno, samo sam htela malo da se rasteretim i požalim. Evo, ja te pomno slušam, ali ti meni ništa ne govoriš. Ništa. Evo, slobodno kaži je. Nino, Nino, dođi. Evo, ovo dvoje će da nam kažu. Za njih je pravo pitanje za koga će oni u stvari da glasaju. Čekaj, Brino. Božidare, slušaj me sad dobro. Ti dobro znaš da je glasanje tajno. Ti to znaš. Nemoj sad pred ljudima ovde da tučim još i to. Molim. Ajde, gasi, završavaj. Gasi kameru. Gasi kameru. Slušaj ti, veroučitelju Ognjene. Ja veoma poštujem to što si ti predstavnik Boga na zemlji. Sve to u redu. Ali ti imaš, brate, i glasačko pravo. Moje pitanje za tebe je što ga, bre, ti kriješ? Jer ima pravo na to. Ti! Ljudi, niko nije dužan da Boži odgovori ni na jedno pitanje. Ovo što radi je protiv zakona. Tražite mu da izbriše snimak. Platit ćeš ti za ovo. Znaš? Napokon smo same. A gde su svi? Ma, razbežaše se svi, a ja ovako po kući sama, ko gluva kučka. A dobro, šta je bilo? Šta ti? Ma, dosadila sam sama sebi. Ko muva bez glave po ovoj kući, ni tamo, ni ovamo, ne znam kod udaram. Je li to zbog profesora? Ma, pusti bre, kakvog profesora. Mislim, fin je on čovek, daleko. Jesam ti rekla da su mi kupili i tablet, da se kao čujem s njim, pa da se gledamo dok pričam? Se gledate preko tablet, ujebo ih otaci. Maro moja, da ti kažem, ti si meni u depresiji. Ti si sad nesrećna zato što misliš da si uništila svoj život. Danu bre, legnem uveče, pa se pomolim za Bojana, za Gocu, za Nebojšu. Onda ustanem ujutru i kažem sebi, ma bit će ovo dobar dan, bit će sve. Onda me stisne neka muka, uhvati me nervoze i samo počne se pitam a šta ako bude ovako, a šta ako bude onako, a... Jes, jes. Depresija, evo ja, da ti kažem. I to sve zato što ti je Bojan otišao. Ma nije samo zbog njega. I Goca mi pati. Je? Ma da. Mislim, bio mi jutros ovaj novinar, momčilo, oterala sam ga. Ma nemoj da pričam. Da ti kažem, znaš koliko mi puta dođe, pomislim, da mi je da se vratim u onaj trenutak pre nego što sam dobila pare, pa da zagrlim svoju decu, pa da im kažem koliko sam srećna i ovako i onako Bog bi mi dao prvenca kad tad. Ne, Maro, da ti kažem, 1000 puta sam ti rekla i sad ću poslednji put da ti kažem, neću to da slušam i tačka. Ima da budeš srećna i amin. Jesi razumela? Nisam, ne znam, možda sam glupa. Pa jesi glupa, znaš što si glupa? Što si sve dala drugima, a ništa za sebe nisi uradila. Jesi se sećaš ti svog sna, ženo? E, pusti to, nemoj ko da te čuje. Neću da pustim, neću da pustim. Ima da ostvariš svoj san, ne zvala se Jadanica. Nemoj sad da mi vrdaš tu. Jelisaveta, upravo su krenuli ka pensionu. Ajde, budi spremna. E, Kaća će da ide malo ranije, nismo imali puno posla. U, blago njoj. Vanja, stvarno mislim da ti nije dobro. E, Vanja, ti, Kaća, ajde polako. Pa ne, ozbiljno, nije me vređala, nije siktala na mene, nije bilo bezobrazno, pa stvarno ti nije dobro. Ajde, prođi me se, ne diram te, ne diraš me, ali to je toliko teško. Ajde, ajde, pazite šta radite da se ne probude neke stare varnice. Jede, i što lupeta ovo budala? Pa dobro, možda ne lupeta. Jede, ali tebi nije dobro? Šalim se. Ajde da otvorimo flašu vina. Samo ćemo da pričamo, ne brini. Ajde. Hvala i ja da se opustim. Tako je. In vino veritas. U vinu je istina, Vanja. To si zaboravila. Ali pokazat ćeš na delu
I onda nek ti je Bog u pomoći. Ljudi, ovo je protivustavno. A mi sve radimo da se vidi. Pa u tome i jeste problem. Ne znate kako se radi prava izborna kampanja. Pa znači, Simona, sve smo radili po propisima. Jesmo, Vala. Kupili kameru, kupili mikrofon, uzeli račun. Svrc mi lojka. Izvini, oče naš. Nađa, ajmo mi odavde dok smo živi. Pa čekaj, ništa, čekaj. Ništa, sve u redu. Ajde, pa vidi, Božo, smiri se, molim te. Ajde, ajmo. Pa te? Pa ti ovo namerno radiš. Teraš mi glasače. Ti si platio onu anketu da budem poslednji. Čaj, molim te, anketa na malom uzorku, anonimno. Pa zato što se to tako i radi. Bože, kod mene se to tako ne radi. Bože. Kod mene se to ne radi, ja sam bre domaćin čovek, čovek iz naroda. Ja lepo pitam, ljudi odgovaraju. Nema kod mene laži, nema prevare. Čoveče, ti si potpuno skrenuo, sve ovo što radiš je ogromna lakrdija. Povuci se dok imaš obraza. Ja, jok, narode, slušaj! Ja ću vam dati ono što ovaj cijenjeni odbornik nikad neće. Daću vam poštara da imate u selu. Što mi daje? Kako da ne poštare? Da umeđu vremenu nisi postao mađioničar, iluzionisto! Ljudi! Koliko puta sam pitao da nam daju čoveka za poštara i nikada nisu imali. Laže! Ljudi, laže! Ja lažem, je li? Božo. E, kad me neko uvredi, ja se onda branim. Samo Božo. Što, pusti me! Samo se ja onda branim na... Što? Na tradicionalan način, pusti me! Odi ovamo da vidimo, odborniče, da li si pukovnik, pusti me, ili si pokojnik. Nemoj. Smirite se, ljudi. Slušaj, Dano, snovi se rađaju, ali snovi i umiru. Jebala te misao da te jebala. Da ti kažem, tebi oko uvek zasija kad pomenem Ljubu, džaba ti i pare i tablet i profesor. Ma izgleda da sam i to upropastila. Kako more upropastila? A znaš da Elena mi još uvek drži one neke časove da budem gospođa, đavo je odneo. Da. I organizovala neki čas plesa i pozvala Ljubu. Ja, a ti ne smeta ako ja... I onda mi on u tom plesu rekao sve neke lepe stvari. Šta? Pa da sam hrabra, da sam borac, da se naša priča ne završava. A ti rekao da si lepa. A jest, je. I to. I... Lepa. I? I ja pobegla. Pa jebo vas, otac da vas jebo, otac bre, pa vi niste normalni ljudi, pa ja ću vas prvo da streljam, pa ću onda da vas šamaram. Pa ako nastavite ovako, pa ćete me zaprosit 2050. Pa šta bulazniš ti bre, si ti normalna jebote, šta bulazniš? Što ja bulaznim? Ja bulaznim, pa to je bio tvoj san. Jesi tela belo, jesi tela s Ljubom, jesi tela crkvu, i šta sad? Ma nemoj, a ti kao nisi imala san, šta je s tobom i s Božom? Pa si ti normalna? Pa si ti normalna, šta ti mene pitaš? Pa ti znaš da sam ja izgubljen slučaj. Što bi rekli ovi iz Beograda, ja sam čao, bre. A vi, vas dvoje, šta bi vama falilo, vi ste udovci. Šta bi falilo? Ma meni i tebi fali, podaska u glavi. Zaljubi smo se, bre, u braću Tanasijeviće, ko da nismo normalne, a ne zna se koji je gori. Znam ja koji je najgori Tanasijević od svih, ova Persida, bre. Evala baš. Jes. Maru, hoću nešto da mi obećavaš. Obećavam. A ne možeš da mi obećavaš kad ti nisam rekla šta da mi obećavaš. Dobro, ajde reci. Hoću da mi obećaš da više nikad nećeš bežati od ljubav. Obećaj. Obećavam. Ali ne zbog mene, zbog tebe. Što zbog mene? Pa šta ja imam s tim, jebote? Pa ti ćeš da budeš kuma. Da budem kuma, a? A mako, da... A? Ja, nemoj mnogo da piješ. Jok, ti ćeš. Drž se, Božo, možeš ti to, možeš! Ajde, lomi ga, lomi ga! To! Ajde, fokusiraj se, vidi koliki si čovek, a ne žgoljev ko Bože. Drž se! Još malo! Ajde, ljudi, koliko će ovo više traje, čeka me neka mačka, pisala mi, spasi me, spasu. Možda i u pravu.
Jeste. Upravo je. Moji muškarci, pa kikirezi se bolje bore nego vi. Pa odmah ste se predali. Da, se nisam predao. Ovo je bio Remi. Slušajte me dobro, Božidare. Ove snimke ima da pobrišete. Budete li ih iskoristili, tužit ću vas. Svi ćete ostati beskućnici. Jel ga čuje? Spaso, vječe, Spaso! Vraćaj kameru! Spaso! Spaso sunce ti! Majko, pa deda, u šta smo se mi ovo uvalili? Da Bog sačuva. Ne zna. A kako ćemo tek da se izvadimo? A, to je pitanje. To je dobro pitanje. A da drvnemo mi po jedno, a? Morat ćemo. Ajde, znaš. Ajmo. Ako budeš spavao još jednu noć u mom krevetu, Ljuba će početi da ti nadmašuje. Ja ti molim samo da ne govoriš glasno. Neko može da nas čuje. Ali nema ko, svi su u mesnoj zajednici izbio neki haos. Kakav haos? Pa ne znam, nešto vezano za izbore, kampanju. Nemam pojma i nebitno. Ne pitaj me, dakle znam. No, nemoj. No, ti sve znaš, jel? Pa znam. Znaš šta? Razmišljala sam nešto. Da pitam Maru za slobodan dan, pa da odemo negde, da budemo skoro sami zajedno. Misliš kao da odemo negde da budemo sami, ceo dan u krevetu sami, onako, bukvalno. Možemo i da iznajmimo neki hotel s pogledom na reku, sa staklom. Tako da imamo osjećaj da nas ljudi vide i da nam zavide. Ti si baš perverzna, jeli? Ja? Tek ćeš da vidiš koliko. Ne zapamtit ćeš ti mene ne zvala se ja ili Saveta. Ima ti da imaš pogled s prikolice na centralni zatvor. Ja kad ti kažem. Že da otvorim još jednu? Mene ubilo ovo vino. Ti se stvarno napila? Udarila me u glavu. Jeli, jesi ti stavljao ovde nešto? E, aj stani, ide da se presvučem, pa ću da te ispratim, idemo zajedno. Ma, Vanje, nije kukavica, šta ćeš mi ti? Šta lupaš ti? Stani, pa ne možeš sama kući da ideš, idemo... Pa da idem kući. Možda možemo negde zajedno. Đale, nije za to vreme. Vanja ide da naplati račune. Sve imamo evidencije. Šta lupaš ti? Ostani je se. Si on? O, živote. Zluđuješ me, znaš? Znaš kako kažu, najbolji idu dečko sa sela i devojke iz grada. Šta? Ne sviđa mi se više. A, ne, nego... Ovo se tebi neće svideti. Vidi, ja znam ko je to uradio. Nema da se nerviraš. Počistit ćemo. Znam jako. I to tačno znam ko je to uradio. Čekaj, Elena! Stani, Elena! Samo se smiri, molim. Čekaj, stani, molim. Otkud ti je ovde? Što nisi u kući? Ja znam zašto nije u kući. Zato što je ono njeno maslo. Kako tebe nije sramota? Elena, tebi izgleda kao da nešto nije po volji. To si smislila, jeli? Da me napraviš budalom i droljom ovde gde živim.
Bojane, ja te molim da smiriš svoju stariju devojku da ne razgovara tako sa trudnicama, molim te. Ajde, prestani, stvarno preterala si sad. Znamo da je ono tvoje maslo, ajde. Šta? Prekini. Samo da znaš da neću čutati ovo. I tačno sam znala da je ono tvoje prenemaganje u kući bila samo farsa. Ajde. Joj, ti to meni pretiš? Pa nisi mi nikada sad pretila. Ajde, uzela si mi sve što sam imala, evo. Pa ajde, sad mi preti malo. Ajde. Slušaj me, devojčice. Sve ću ispričati tvom ocu, a on će biti ljut. I ja sad više neću da trošim reči na tebe, znaš? Jao, Bože, što si me uplašila? Joj, Bože, šta ću ja sad? Ajde, idi, kažem. Slušaj, idem po stvari, spavat ću kod tebe u kući. Šta? Šta bleneš? Šta? Mislila si da ćeš da nas sprečiš, da se viđamo ako ono uradiš. Jeli? Bojanoj, šta? Ja te molim da ne radiš ovajde meni, nego bebi, našoj bebi. Šta ja tebi radim, puca? Šta ja tebi radim? Kaži mi. Niko ne može da kontroliše moj život, ni ti, ni moja majka, niko, shvati to. Osim toga, to sa bebom, prekini više, bre. Eno ti ga spasa, pa njega pravi na majmuna. Čoveče, da jedva čekam da dođe taj test, da dokažem sebi da nemam više ništa s tobom, razumeš? Idemo. Sram te bilo. Deti, Tereza, hoću ja pričam s njom. Tereza spava, a ti si pijena. Nema šta sad da pričaš s njom. Ima u tebi. Šta u meni? Nekad se nad mene nadvije užasna tama i ne mogu da nađem svetlo. Trudim se. Helena i ja smo pošli otišli do mene, ali nisam mogao. Tako. Ajde, polako, bit će sve okej. Jadno to dete koje ćeš ti da odgajaš. Što? Ne mislim ništa loše, ali umjesto da ga vodiš na bazen, da pliva, ti ćeš da ideš da ga učiš da otpušava septičke jame. Ma nemoj tako, Drugi. Ma nemoj, pa ima i on svoj kvalitet. Nemoj. Ima, ali se ne vide. Šta ona radi ovde? Što ima ovaj kačket ko da se krije od nekog? Čekaj, ti se stvarno kriješ od nekog. Sve što smo uradili, ništa nije urodilo plodom. Ama baš ništa. Šta hoćeš sad, šta ti je? Jel ti poznat neko sa fotografijom? Vidi, Ljuba! Ljubu, nima ovo čudo. Izgleda da samo ja u pećini živim. I to skupoj. Ali nećeš ti da sakačiš tu i tu pećinu da kačiš. Našu kuću, Bože, sačuj, pa nisam luda, majka, nisam ti jako goca, bre. Ako me ne ubiju, ako ne završim pod nekim kolima, ako me ne uhapse, možda i dočekam da vidim kako se lijek osta propadaju. Moraš da se setiš svog oca. I tad će ti biti jasno što treba da radiš. Tri puta, pa lepe ste. Tri puta. Ajde još jedan put za svaki slučaj.
Možda Rakitići stvarno mogu da budu porodica kakvu sam od uvek želeo da imam.